Ajde, ko će da peva? Zajedno. Ajde, 3, 4, sad. Pusti kose pune polena, ajde, bašuj nad baba rokama, opa, digri suknju iznad kolena, zna da krije čarda šuti blatim nogama, ej, doleti mala sedice, tu na moje zlatne čivije, vatra šara tvoje zenice, razbi nešto i zaigre ludo nebe. Bravo, aplauz, bravo. 3, sad. Koze kade, šapice ti mekade, duge uši, kratak rep, moj zeko, baš si lep! Bravo. Zagrli me ti i oprosti mi, stegni srce, nemoj plakati. Jedno drugom smo bili sve, prva ljubav, sreće i proleće, sada prošlo je, sva ti volim te. Bravo, deco, bravo. Jel znate još nešto? Jelka Triopanci. Doneti jake. Šta da donesem? Donećemo jele. Pređi konje radovane, u karuze lakovane, na bančiće tanke žare, harmonike dugme kare. Pređi konje radovane, vrula sitno veze, kola oko čeze, vrula sitno veze, kola oko čeze, vrula sitno veze, kola oko čeze, vrula sitno veze, kola oko čeze. Pređi konje radovane! Do it. Ajde sad malo docu. Sad će malo seku, Marko, tako isto. Ajde. Ajde, docu. Ajde. Otu i ja. Oba! Sad se malo samo ljulja. Malo luftira i dvorište. Otvori kapiju, da proluftiraš. I ovo, ajde ti otpevaj sad. Doco, ajde da ga pustimo da on otpeva Pusti kose. Može? Ajde i ovo pevaj, hej, pusti kose. Ajde. Putem
doleti. Mala petice, na koji state ti je, da se stara, to radim te, da bi neto igraj udesi. Bravo, super! Ajde malo Docika. Šta će Docika da nam peva? Hoće da nam priča srdu? Ili oče naš? A? Oče naši srdu. Ajde, da... Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime tvoje, da dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoja kao što je na zemlji i na nebu. Hlebi naš nasušni, daj nam danas i oprosti dugove naše, kao što mi oproštamo dužnicima našim i ne uvedemo se u iskušenje, već se tvoje. Amin. Amin. I Sina, Svetoga Duha, amin. Amin, dušo, bravo. Ja se često namrzim da stanem za vrat. Šta? Sredi po 2, po 3 sata. Pitaju me i otac i teta i mama, šta je tebi, Evice, ne znam ni samo. A kad će ovo različiti, dobro stane puno, onda pitam sada ne Bravo! Super, deco, odlično. Super, Marko. Obane, čula se. E, sad sam sve uvatila. I otpevo je sam Pusti kose i sve sam uvatila. Ajde, neku setite se. Šta ćemo i ovo da pevamo? Koja, Mili? Šta ćemo da pevamo? Muziku da pevamo. O, šta ćemo da pevamo? Vuče, vuče, gubolenja. Može. Vuče, vuče, gubolenja. Šta će reći pokolenja? Šta ono beše? Pa ostao nekultur. Vuče, vuče, gubolenja. Ako ono reći pokolenja. Odio te život u radu, pa ostao nekultura. Bravo! Pređi konje radovane, u karusela kovane, na bančiće tanke žare, harmonike dugme kare.